počinje evo i naša noć muzeja, videli ste već, mediji svi bruje, Srbije je cela u muzejima. Jedno lepo veče koje je pred nama i jedna ovako za muzej pirotski, ja mislim i za Pirot i ovako ovo veče je vrlo neobičajena situacija, ali vrlo prijatna. Ovo što se vidi iza nas jesu ovi lepi momci i devojke iz naše pirotske gimnazije, međutim ono što se vidi na našem ekranu iza jesu slike iz muzeja u Perniku. Mi smo večeras jednom lepom slikom zajedno sa našim kolegama iz Istorijskog muzeja u Perniku i poštujući onu osnovnu ideju koja je ove godine i mali zadatak koji je svim muzejima dat, da je muzej jedna hiperpovezana ustanova na mnogo načina, mi smo ostvarili vezu sa Istorijskim muzejom u Perniku. Oni sada vide ovo što mi radimo, a mi naravno vidimo šta se dešava u njihovom muzeju. Otprilike iste stvari kao u svim muzejima. Postavke su otvorene, ulaz je besplatan, mnogo gostiju, mnogo posetilaca, tako da ćemo i mi u tom maniru nastaviti. Ja sam već rekla da su nam gosti učenici gimnazije, da su tu drage profesorke Slavica Cvetković i Nina Jovanović, da je tu naša draga bivša gimnazijalka Dragana Zlatković koja nam je ulepšala ovo veče, da su tu prijatelji, oni koji su želeli da budu sa nama i naši saradnici i da večeras kreće i naša noć muzeja sa osobitim zadovoljstvom. Izložba koja nosi ovakav naziv otvorit ćemo evo sada u našoj galeriji i trajaće još mesec dana, moći će da se poseti, a ove večeri, znači zajedno sa našim kolegama i prijateljima kojima šaljemo velike pozdrave ovde iz našeg muzeja, otvaramo ovu izložbu i otvaramo našu noć muzeja, dobrodošli i eto da se na ovakav način ostvaraju veze i ostvarivaće se tokom ove noći, jer ovi lepi momci i devojke, opet da ih pohvalim ovako, su pripremili kratke poruke koje će poslati svojim prijateljima van naše zemlje. To će biti ko je ovako, prijatelj odakle? Island. Island, evo. Ti? Francuska. Francuska. Ti? Isto Francuska. Ti ćeš? Isto Francuska. Ti? Kanada. Kanada. Ti? Nemačka. Nemačka. Makedonija. Makedonija, odlično. Austrija. Austrija. Hoćemo ovo krilo? Iz Bugarska. Bugarska. Ti? Kanada. Kanada. Makedonija? Uganda. Uganda. E pa eto, ne da smo hiperaktivni, nego smo zaista za pohvalu. Tako da, eto, veliki pozdrav kolegama u Perniku. Noć muzeja u Pirotu je otvorena. Izvolite.